Ah, il est mort. Dobar dan. Vidite malo. Šta se dešava? Čekamo vas. Samo malo si u skrutnom broju. Wow. Nakočili ste, nakočili. Još jedno ovamo. Još jedno ovamo. Ako Rajko kaže da je to odlično, onda... To je stvarno odlično. Hvala ljudi. Hvala vama. Zar niste primetili da sam ukočila svoje favorite? Primetili smo. Kako vam se Vjera Lovac album dopada? Znamo, favoriti su. Pa to je Marin fazon, od nje ništa manje nisam očekivala. Sjajno otpevano, sjajno odrađeno. Ima tu njenu dušu, ima tu njenu emociju, prosto sve moje čestitke, opet kažem, svima. Ništa manje od nje nisam očekivala, pogotovo čuo sam da je posle 9 godina novi album, ima ispravite ako grešim. Sjajno. Kad možemo da očekujemo vaš novi album? Ili nove pesme? Pa, trebalo bi sljedeće godine na leto. Ako se znaš to onako nekako lepo. A inače to ne radim. Pa ne, ali nešto posebno lepo. Hvala, muški. Kako je bilo ponoćivo jažo? Fantastično. Sjajno sam se provela. Ja njih dvojicu jako, jako volim. Oni su sjajni momci. Privatno ih poznajem. Izuzetno lepo vaspitani momci. I mnogo mi je drago zbog njih dvojice, zaslužili su to, to su nove generacije, treba ih podržati, neki novi stil, neki novi pravac. Ja sam gledala kako ta omladina reaguje na sve njih tamo, pa to je sjajno. E sad vam kažem nešto, stvar je ukusa, neko voli pop, neko voli folk, neko voli taj novi muzički pravac, ja ne znam zašto ljudi stalno nešto kritikuju, stalno nešto, pustite ljude da uživaju onome u čemu žele i šta im prija. Jeste ste imali priliku da vidite otvoreno pismo Jelene Karleuš, obraćala se vama? Se do sada niste shvatili da mene to apsolutno. Da. Ceki, kad smo već kod raznih komentara, digla se i malo frka među komentarima što je Brena pevala na gej venčanju u Palma de Majorci. Kako ti to komentarišeš, recimo? Da li si imala neke, da kažemo i ti, čudne... Gde se digla frka? Kako? Pa u komentarima. Ja živim u ovom gradu. Uopšte, pa ja ne čitam komentare. Jel da? Hvala, no neke svima sa srećom, neku živaju u muzici i u ljubavi.